Pozdrav gameri, dobrodošli u novu epizodu na mome kanalu. Danas ću igrati, da li se zove beš United, ne vez. Evo, dosta likova mi je rekao zašto stalno snimaš Minecraft. Evo, da ne bude stalno Minecraft, sad ćemo snimiti i ovo, tako da... Izvinite zašto nije bilo klipova, Nisam... Ooo, šta je ovo? Tamo sad to vidim da možda se ujede. Inače, imao sam problem sa Frapsom, tako da... Fraps, može se ujede, bato moj? Dobro je. What? Šta je ovo, bato moj? Ja, šta je ovo svetlo sunce, ti to je ovo sranje, da bacimo mi. Bato moj, kad će da prođe? Ako me sad neko napadne... prešlo je, dobro. Znači, dosta liko mi je pričalo zašto stalno igraš Minecraft. Evo, da ne bude stalno da snima Minecraft, nego malo će biti ovo. Znači, sad sam našao nekog youtubera, zaboravio sam kako zove, nešto na Arloh 33, ne veze, da li tako valjda. Znači, bit će Minecraft s njim, tako da očekujte. Ono smo ogladnili. Kakva je ova loša paučina. Joooo. Što sam se sad učutao od ovoga zombija, bato moj. Me krne jednom i ovako ne mogu lepo da udaram. Nema ono baš neku motku. Znači, znam stvarno koliko snimam, tako da... Nema veze. Tako da, sad ću brzo da uđem da upalim štopericu, na brzinke. Evo, kao ono, znači... Imat ćemo da kažem do 6 minuta do moje štoperice, tako da... Možda... Evo delo. Sad smo rozikast čovjek. Evo, da ne bude samo Minecraft. Šta je ovo, bato moj? Evo, opukao sam ovo. Šta je ovo? Ovo je za plivanje, what? Ajde malo da se napijem. Jo, jebote bog, šta sam ja popio. Bato, ovo je stvarno bilo zajebano. Brate, ti treba nešto? Mrš bre tamo. Ociraš da možda uzmeš pare. Nema više para. No pare. Pravo da imamo svojim likom. Koliko snimamo? Ček samo minuto. Pardon! Minuta. Ajde. Evo ba to. Da krnemo, a? Nema više metkova. Hoće me ubiti. Ubili smo ga. Vi što sam našao? Ajde, idemo s ovim likom.
popio. A mi ja nešto za hranu, ne. Ajde. Ide ba to moje ovo. Alo, ajde, prolazi vamo. Evo, znači ovo sam... Beži bre! Kje, čo? Stop! Dakle ti bato pištolja ovo? Ao, baš si ranjen izgleda. Ne krojim ja. Bato, i ti tamo ako hoćeš dođi vama, ako nećeš ne moraš, ko te jebe. Ne mogu tako da kažem. Te možda se ovo otvori. Kuda ima? Šta je ovo? Neki papirč. Da će mi to papirče. Išto sam lep. Bato moj, ubio sam to. Ne veze. Evo mi iz početka, šans. Ne znam koliko snimamo, tako da vi znate koliko ja snimam, ja još ne znam. Zato što sam malo pre počeo, no stop. Idem ja malo da trčkaram. Malo polako idemo. Znači ovo sam učinio samo da ne bude Minecraft. Tako da neko mi nešto piše na Skype. Tako da ne veze. Valjda ste čuli. Pa to me mogu ovdje preskočiti? Ljudi, znate šta? Mi sam ja trebao da završimo epizod, evo vidite moju, te ja sam go ko pištolj. Ajde da me ubiju ovi zombi, da završimo karijeru. Da završimo karijeru od futbala, jel da? Ajmo sad go. Stop, evo da malo se pričamo s njima. Sve da me ne piknu, da me nisi piknu. Bagam ja ovo da je budala. Stopping. What the fuck? Šta je ovo? No, stop. Što ću u vatrom, bre, beži bre tamo. Ubite me. Evo, gotovo, znači, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video, ako vam svidio ostavite like i subscribe ako niste obaveznosti, tako da vidimo se mi u sljedećoj epizodi, pozdrav od mene.